Dok ne učiniš nesvesno svesnim, ono će upravljati tvojim životom, a ti ćeš to zvati sudbinom. Ovo je izjavio Carl Jung. Većina ljudi zapravo ne bira svoj život. Oni samo žive po obrascima koji nisu svesno odabrali, a onda se čude zašto isti osjećaj praznine i grešaka stalno ponavljaju. Život postane nešto što samo menadžerišeš. Juriš rokove, ispunjavaš tuđe očekivanja i pokazuješ se onima kojima je to potrebno. Dok negde usput prestaneš da primećuješ da se tvoj sopstveni život uopšte i dešava. Ja sam odlučio da to prekinem. Preokrenuo sam svoj život i danas imam više energije, volje i fokusa nego ikada ranije. Ali to nije bila sreća. To je bila arhitektura sistema. U ovom videu pokazat ću vam sisteme koje gradim da bih preuzeo kompletnu kontrolu nad svojim životom. Mnogi misle da im za promenu u životu treba više motivacije, ali ta motivacija je nepouzdana. Prava istina je da ti ne dostižeš nivoje svojih ciljeva. Ti padaš na nivo svojih sistema. Moj sistem je počeo od mog tela. Izbacio sam junk food i krenuo da treniram redovno. I to nisu ciljevi, to su moje bespogovorne dnevne obaveze. Šta sam uradio? Umesto da govorim želim da smršam, želim da izgledam lepo, moj sistem glasi treniram 5 puta nedeljno i ne jedem nezdravu hranu. Zašto ovo radim? Ja se fokusiram na akciju, a ne samo na rezultat. Na kalendaru pratim kada sam ispoštovao trening i markiram svaki put kada sam ostvario sve ono što sam zacrtao. Taj niz X-eva su ciljevi koje ja pratim, jer ono što pratiš, to i štitiš. Rezultat toga je više energija ne dolazi iz spoljašnjeg stimulusa, već iz discipline koja gradi tvoje samopoštovanje. Postoji zabluda da kroz promenu svog života moraš proći potpuno sam. Ja nisam sam. Moja devojka, moj partner, je moja najveća podrška i neko ko mi pomaže da ostanem na putu. Ali pored toga, jako je bitno da u svom životu budeš glavni lik. Samo što u ovom slučaju to ne znači da budeš sam, već znači da selektuješ kome daješ svoje vreme i čime puniš svoju glavu. Naučio sam da moj nivo uspeha, a i tvoj, direktno reflektuje nivo tvoje discipline i ljudi kojima si okružen. Prestao sam da tražim odobrenje od okoline, jer onog trenutka kada prestaneš da tražiš dozvolu da bi bio uspešan i srećan, tada postaješ istinski slobodan. Moje samopoštovanje sada dolazi iznutra, iz mojih dela, a ne iz lajkova nekih ljudi koje čak i ne poznajem. Da bih podigao produktivnost na najviši nivo, morao sam da povratim kontrolu nad svojom pažnjom. Smanjio sam vreme na telefonu i društvenim mrežama, što je zapravo bio moj dopaminski detoks. Kada smanjiš stalnu stimulaciju, tvoj dopaminski prag se snižava i ponovo počneš da uživaš u radu i jednostavnim stvarima. Sve više vidiš da razni ljudi pričaju o flow stanju, a to je duboki fokus koji je dar života. Kada sklonim blokade i isključim sve distrakcije, tada ulazim u stanje kojem vreme nestaje, a rezultati postaju desetostruko bolji. To nije talenat, to je veština koju štitiš tako što ne dozvoljavaš tehnologiji da ti krade pažnju. Mnogi pričaju da je potrebno da svaki dan vodiš neki dnevnik. Ja to ne radim. Ne vodim dnevnik kao neku obavezu, već kao sredstvo za postizanje mentalne jasnoće. Pišem dnevnik kada imam duboke misli koje želim da podelim sa papirom. Pisanje ti pomaže da svoje misli formulišeš jasno. Kada izbaciš blokade na papir, one prestaju da upravljaju tvojim nesvesnim delom. Druga stvar koja mi pomože je samostalno razmišljanje. Pre nego što potražim odgovor na internetu ili od ChatGPT-a, pokušam da problem rešim sam koristeći svoj mozak i papir. To gradi kritičko razmišljanje i poverenje u sopstvene sposobnosti. Papir ne osuđuje, ali te on drži odgovornim za ono što si zapisao o svojoj budućnosti. Mnogi gledaju na disciplinu kao nešto jako teško, kao neki zatvor. Disciplina nije zatvor. Ona je temelj koji ti omogućava da zaista budeš prisutan. Naši mozgovi su skloni takozvanoj hedoničkoj adaptaciji. Navikavamo se na dobre stvari dok one ne postanu rutina. Da bih to razbio, uveo sam radost kao jednu svesnu strategiju. Ponovo radim one stvari koje nemaju konkretno neku produktivnu svrhu, ali me čine onim što ja zapravo jesam. Vratio sam neke hobije koje sam pre izbacio zato što sam mislio da sam ja previše ozbiljan ili previše zauzet da bih se bavio tim stvarima, iako sam ih tada nekad voleo i uživao u njima. Počeo sam da više primećujem određene male stvari. Umesto da samo menadžerišem svoj dan, trudim se da budem unutar njega. Primećujem ukus kafe
specifično svetlo ili neke male stvari dok šetam sa svojom devojkom, dublje ulazim u razgovore i pamtim bolje stvari, jer pažnja je ono što čini da se iskustvo uopšte registruje kao život. Sve ovo, trening, ishrana, selekcija ljudi, rad na sebi, to su temelji koje ja gradim. U narednih 6 meseci čekaju me jako velike životne odluke, ali sada ih donosim iz pozicije snage i fokusa, a ne iz nekog haosa. Dobro zapamtite ovo, svaki izbor ima svoju žrtvu. Ili ćeš proći kroz bol discipline sada, ili kroz bol kajanja za 6 meseci. Ja sam odlučio da izgradim život iz kog ne želim da pobegnem i ne čekam jedva vikend da bih uživao u njemu. Počni danas, učini nesvesno svesnim i prestani da samo menadžerišeš svoje dane. Počni da ih živiš. Hvala što ste ostali do kraja videa. Ukoliko vam se svidelo, bacite like, subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom. Ćao!